Patuljasti pinč. U stvari ovo sad su patuljasti pinčevi. A? Ja neće ih kupam upolo. Sredite ga žilofa. Sad se više ne zna ko je ko, a? Dona je mršava. Grof je najdeblji. Unutra ga čuva. Ja u podruma i unutra pomalo. Bravo, živali var najmanje stani psa. Dađi, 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 evo ovako. Ovo je, ovo je Džina. Ovo je Džina, ovo je sa... Sa oprtači je Dona, a grof je ovaj Busko.